Da, da, koliko sati trenirate i koji je odnos mašljacija, koji, kako bi rekao, je li pola tamo, pola ovamo ili imate plan zavisno od turnira koji će biti? Pa dva puta nedeljno treniram na betonu, a sve ostalo treniram na šljaci. I uglavnom sad i pod njima. Jer to zavisi od toga da li će turnir biti na šljaci? Pa da. Čekaj, Brenda. Koji je tvoj omiljen dubl partner? Ja. S kim najviše igram? Pa najviše igram sa Anjom. Vas dve? Da. Tvoj partner? Da. Ne, nikad. Kad tebe ti budu pitali, da ćeš ti. Kako tebi će na terenu? Ja sam tebi. Ja, mojim udacima. Pa mojim udacima, pošto sam im više radio, ima više pija. Teren. Da. Njima, pošto ni. I sviđa mi se da ćeš novi. Pa se novi, da. Jel ti više voliš da igraš u košarci ili čokoladu? Meni liči po sve. Rekao šta je? Ovo se igramo. Spagete. Nije.